Die Pokémon, die müssen wir wieder da. Da hat die Doppelbrille wie Sarah. Oh, retten die Firma wieder. Prevo. Sonja war nicht so, was Sarah ist. Toriko. Ja, bin ich. Nein, macht Pokémon. Znači, pogledajte dole šta piše kod tjeba krabinog vozačke dozvole. Piše nešto neprimjereno. Vidite da kuzite vam. A... Ovo je kuka treba da stara. U kidu opasno se kent opasno. Ja volim tekati i mnogo, tako da mi je oko nečivljeno, nije da sam znači u ovoj sceni kapetan meni kida opasno zubu i zvaku i onda i onda Ray kaže Henryku zna šta trebamo da duvamo i onda da Henry kaže znam i onda kaže mislio si na zvake pa na to Ray odgovara zna šta bi drugo mislio. Ko zna na što je Henry mislio? Čeprljava Sara je u Timmy Tappingu. Timmy gleda neke slike njegovog profesora, gospodina Krokera, to se kada kakvi se jebito. I gleda kod je na nekom sajtu, da ne kažem kakvom. I onda dođe njegov čale. I kaže mu da ne bi trebalo da gleda takve sajtovi i onda kaže Timmy da je to njegov profesor Tim i onda mu odgovara njegov otac pa on je baš lijep i obodno što je sve neće. Sljedeća scena je u kući Vuka. Prvo, to je ona epizoda sa Falcon News, vi znate, tako da Lincoln je bio izgubio tu tarantulu. I onda je tražio svude po kući i onda je tražio ispod vrata od WC-a. A i... Kažete... Dobro. I onda se postavi da je tamo Rory bira, a on je gledio ispod vrata od WC-a. To baš i ne asocira na neki vrata. Dobro, idemo da. Sljedeća epizoda je u Dexterovoj laboratoriji, ovdje da nisi mnogo gledao kamari, ne znam što. Pogledao sam na par epizoda i nije bilo nešto zanimljivo. A u jednoj epizodi, drugu koju sam odgledao, nije bitno koje. Dexter je tu neko komšini su sused, ne znam, možda neko rođaku, nema pojma, ne sjećam se. Bilo to pre par godina, pre 5-6 godina. Bio sam mali, imao sam 5 godina otprilike i onda da kada se ona okrene na njene zadnjice piše Charlton. O, ljubav, da mi tudi, skrani to od mene pre. Znači to od ovog klipa, uživali ili ne, ostavite like, subscribe i sve, ako hoćete da nastavimo sa ovim serijalom. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!